I pozdravite prvi, moje ime je Sone, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Clash Royale i danas je tu sa nama Impe, inače izvinite zato što nema face cama. Izvinite, šta? Face cama, tako da ovaj klip obavezno lajkujte i subscribeujte se na kanal. Danas ćemo uglavnom igrati nešto mnogo zanimljivo, a šta to Impe, ajde objasniti ljudima. Samo desne karte, challenge. Tako je. Traftenzi. E, bukvalno, brate, tako da, youtuber, znači idemo na battle 3-4 sat. Šta, ne idemo? Ajde, budalo, pa zove, gdje ti startaj? Nisti, bez... evo, ulazim u Clash Royale. Nisti sam. Super, evo, piše mi sad ovo, znaš, Hog Rider, Scan Jump Over. Ajde. Dobro, e. Res 3-4 sat, znači da znam. Aha, doniram ti ovako ovo, i friendly battles, i... Čekaj, can you beat me? Aj, Medžeda, čovjek, ajde, bolan svanuć. Idemo, youtuber, 1000 lajkova, znači, novog tipu. 3, 4, sad! Impe, jebeš ti mene. Znači, Impe, nemoj me, znači, nemoj me zajebavat, zaklaviš te, znači, sad. Ne, je spreman. Ajde. 3, 4, sad! Jo, idemo. To je to, to je to, golno, samo desni karti. Ne valja, ne valja, boga mi, boga mi. Inače, pogledajte njegov klip kako sam ga ezo, like a nin. Ti! Ti izgo, nis, lemon. Ne, babu. Jo, Impe, kao. Šta ovdje da uzmem? A, kao. Šta ovdje da uzmem, a samo desni karti. I, da vidiš ti kod mene karata, čovječ. Ja sam ovdje izgubio garan. 100% gubiš. Znači, ja sam njegov... Šta je ovo Arena 2? Pomogu zbar neku drugu arenu, majmune. Dobra, vidi Arena i pijeska i kurta. Pješćano ovo nešto. Ma bježi, pa tebi se sviđa u mom klipu. Vidiš ti šta si men dao se. Aj dobro, možda ti izmišneš. Joj, šta je ovo? I ja. Aj ja. I ja. Ovdje se moramo nekako izvući. Ajde, ne. Ajde, hajde, hajde. To ti nije trebalo. To ti nije trebalo. I ja. Opa, nemam ja, brate moj, šta. Možda sam imao šta. A šta ću, brate, kad se sjebem, idi baš... A ja budala stavljam ovo u poison, koji sam ja konj? Ajma, skač. Šta skač? Ma idi, bježi ba u pičku svojim mađešim. Šta sad, nevam ja šta, brate, baci to. Ništa, još ja Inferno Tower, znači, okej. Ne, pa dva Inferno Tower, jesi ti normalan čovjek? Pa šta ću, brate, čovječe, moram se nekako izvući. Čuj, šta ću, brate, čovječe. Čuj, evo. Nemoj ba to, Impe. Moram se riješiti Inferno Towera. Dobro, Impe, opet ti, pa nemoj mi nju, mater, je ti jebala te ona više. Pa moram nešto. Pa nemoj mi nju, brate, dra. Vidiš ti, šta ja sad mogu bacat boga, oca, džaba mi, znači. Ma vidi, idi, ba, bježe, ovdje, ako ne izgubim, neću nikad, znači. Nećeš, ne brini se. Ne brini se, Šone, ne brini se. Ma, gotovo je. Šta je gotovo, ne laži. Gotovo. Ne, hajde, lažem. Hajde, brzi, vidi brzi. Executionera dobro. Ma ne može, pa šta ću, čovječe, šta da radim, šta... Ajmo, jao, jebale, jevoli te on, znači sad. Ajmo, gotovo, puče, ma jaba, ma jebi me odma, znači. Jebi me odma, burazer, opet on. Gledajte, kad on može spama, ma ne može, brate, dobio bolje karte, vidite i sami youtuber. Nisam, nemoj da lažeš, čuj, ja sad dobio bolje karte, što lažeš? Aj, Impe, jebi se ba, sam da ti kažem, jebi se. Jebi se ba, međe da jedan... E, to de kula. E, vidi nije. Sad će. E, sad će, jel. Ajde, ovako ćemo. Uuu, gotovo, znači već je ovo palo u razoru, sad. Ajmo, brže, malo brže u pip. Šta brže, nigdje on ne ide, oj, dobro je, barem sam hit dao jedan turetu, znači, mnogo posla. Vidio opet poison, pukoše ovi iko kiflice, znači, na Madagaskaru, čuj. Šta ja sve niću izmiš, majko, moja mila. Hajde sad. Hajde. Stan da i ovo spawnam, da riješim se. Jaj, ovdje sam se sad sjebao malo, možda nisam, dobro. Šta ti pričaš za me? Jaj, jesam. Hajde de. A brate, možeš? Eto, hajmo sad, hajde. Vidi ovo! Neće da dođe. Udaraj. Ode kula. Ode 3, 4, sad. Ne. Impe, joj, a gotovo, šta ćeš ti druže, ti meni sad, znači sam ispama i gotovo je ovo. Ajmo, brzi. Ula, let. Ba znam da možeš let kao kobajak sad, zna, nemojim se kurč tu, Impe, ba, nemojim se kurč. Ajmo, brže malo, brže. Ajde, balan pekara jest normalna. Inače, Impe, ovo sam da klip malo duže traje, znaš. Impe, znači, zaklašite, buraze, nemoj ti bog da mi taret, opet ja taret govori, turet dirnir, znači.
Uj, ajmo brate, ajde u pip, en gotovo, što se Šone igrao se, znači tu je on kartu, čekao youtuberi. Nisam je čekao, imao sam ja letre, samo malo duže igrao. Uglavnom, Impe me tu jedva dobio, bez obzira što mu ja malte ni damage-a nisam nanio, ali nema veze. A dobro ba Impe, idemo mi u battle broj 2, znači sad. Evo nas, znači druga arena, znači sad desna karta, može ova karta je prebrutalna. Ma joj, a šta ćeš tamo, ismijem desnu kartu. Joj, pa zašto ovo ti moram dati? Joj, bože dragi, ja ne znam šta sam sad uradio youtuber, ali nema vezi. Glupost. Ne znam, ja, joj, sad nek mi je, vidi šta mi je dao mi ovo golema od 8 eliksira. Ovaj dek, znaš koliko košta eliksira? Koliko? Bilion, znači bilion burazeru eliksira. Bogat. Sve ka, jao, gotovo, turet već jebam. A sad ću, brate moj, ma bježi jebo te igrica, ma bježi u pičku svoje materne. Hajmo sa, hajmo. Nije, vidi ovo, Druže, ne znam ja, ali meni se čini da će ovo biti narješeno ili ipak... Šta ovdje da radim? Vidi ovo, molim te, ne znam stvarno. Op, ajmo, lavice, jaj, nije definitivno. Oj, dobro je, ajmo, borimo se. Ovaj majmun. O, jebo li te onda te jebo, nemoj mi njeg djecijeti. Opet, šta će sad Vizard, šta će ti Vizard tu? Pa eto, onako. Dobro, ako ćemo onako, znači, jao. Ajmo, Vizarda, moj jači, joj, jes. Ovo. Ouu, brate, mi nismo prići tu retu kako je krenulo. Pa vidi šta ovako... sve imaš. Druže, pa šta ću, jesam ja kriv sad, ajde sam mi to objasni. Pa jesi, Opa, ajmo, za svaki slučaj, cap. Ode. To je to, turet. Ode. Padaj, ruši turet, balan je storma, ja te nogom u glavu udarim. Ode. To, kralju, laganini. Ajmo druga strana, znači odmah automatski youtuberi. Znači, obavezno, subscribeujte se na kanal, lajkujte, klik. Evo, turet mu pade, Šone Viner. Kurac, turet pade, znači kako je krenulo, moglo bi ovdje neriješeno da ispadne, ali ajde o tom potom. Ne, Međede! Šta? To je to, druže. Pa ko je pobjedio ovdje, sam mi to objasnio, smo tri crowns, ma bravo, easy youtuberi. Svaka čast. A šta ti je? Ništa youtuberi, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, shareujte klip, posjetite Impeta i veliki pozdrav. I tako je, da. Soneta. Sve je tako, obavezno, da.